Ja se malo danas šalio malo sa Markom, ne znam da li si video razgovor. Rekao sam, pirotski zetovi se vraćaju. Ili budući pirotski zetovi. Pa, dobro se vratio? Pa, vratio sam se. Hvala na dobrodošlici. Da li srce vuče. Da, da li će biti zeto se još ne zna. To da. Polako. Mada, netko je otišao, on je sad zvanično pirotski zet, ali on je otišao. Evo, njega smo napio se vode na Guševici i njega smo rešili. Mi još nismo, mi još da. Nismo. Raška je gotov. Ti, a, nećete pijete vodu ili... To nećemo. Niste žedni još. Dobra je i ova sačasna. Dobra je i ova. Šalimo se, ajmo malo o ekipi. Polako se okupljate. Pa, polako se okupljamo, malo pre baš kaže Matoviću. Rekao, vraćamo se u 2016. godinu, rekao, tu je Dule Filipović, on, doduše Sanel nije bio, ali to je ta ekipa iz 2016. godine. Evo, danas zvanično krećemo sa pripremama, nadamo se će biti sve u najboljem redu, ćemo dobro se pripremimo, odigramo jednu sjajnu sezonu. Nije nam bilo lako kad se igrao protiv nas, sad je već drugačije. Pa iskreno nije bilo lako. Ni tebi. Ni meni, verujem ni vama. Nama ali to je sport malo nekog profesionalizma. Sad sam se vratio, sad ću opet igrati ovdje kao domaći igrač. Volim ovu publiku, ovaj ovdje ambijent, tako da... Čemu da se nadamo? Pa, ne znamo kakve su još ambicije kluba, ali mi se nadamo najvišem plasmanu, to da uhvatimo ta prva. Uvek govorimo, hoćemo u vrh. Prva dva mesta za ulazak gore, imamo sjajnu ekipu ove godine, mislim da je ove godine dobra ekipa napravljena, do duše treba da dođu još tu, verovatno, dva do tri. Trojka, četvorka. Mora jedan da zameni prvog pirotskog zeta, to će biti teško, ko će zameniti tu desetku. Jeste. Ali bar ćemo mi pokušati da nadomestimo njegov, mislim, to što neće prisustvovati sa nama. On je u nekoj drugoj sad funkciji u klubu. Da, on i kao direktor može da odigra, jesu, malo da ga ubedimo. Pa, negde u novembru. On vidjet ćemo da li ćemo uspeti, pokušat ćemo svi da ga ubedimo. Da, ove sezone bit će Liga izuzetno jaka. Prave se veoma jake ekipe, mnogo jače nego prošle sezone. Ne znam dati informaciju, Raško Katić koji završio profesionalnu karijeru, potpisao za Radnički iz Kragujevca. Oni će imati sjajnu ekipu, Sloga iz Kraljeva će imati sjajnu ekipu, evo komši iz Leskovca, oni isto prave ozbiljnu ekipu. Mi smo tu isto naravno u gornjem delu tabele što se tiče ekipe i nadamo se ćemo uspjeti da se izborimo za ta dva prva mjesta, pa je da i ovaj grad gleda prvu ligu naredne sezone, da ove tribine budu baš krcate do posljednjeg mjesta.